10. april 2024. godina, krenuo sam skuterom do Maxi Diskonta. Nestalo je jaja. Legla je penzija, pa da kupimo ta jaja. Evo je reklama. Znači, 8 sati, 10. april, spoljna temperatura 22 stepena. Evo, vidim se nekako. Okrenut ću da vidite kuda idemo. Duva neki vetrić. Evo senka. Evo ga. Driver. Kaže meni, Keva, vidio te neko voziš bez farova. Pa reko, reci tom ko me vidio, nek mi kupi auto i onda neće biti problema. Tako je, sire. Tako je. Rešen problem, bro. Jeste, sire. Kaže, ti odmah ujedaš. Ako ne ujedam, reko, ti, drago, se vozite kolima i zovete me da mi kažete da se čuvam. Kupite mi auto i čuvat ću se. Tako je, sigurnija varijanta. Ha, naravno je. Šta kaže, mama, na to? Nisam ja bezbedan za saobraćaj, a ona sa 79 godina je bezbedan. Da. I pazi, odem kod lekara, nikakva veza, ništa, i dobijem na 10 godina. I da pokažem im ja dozvolu, i ona i drago, face ono kao u stilu neodgovaranja. To što ti dobijem na 10 godina? Da. Ljubomor nije mi. Lud narod. I to je tvoj. Moje, bre. To ti je svuda profo tako. I ono kaže, znaš... Nemoj da ti to izluđuje. Da. Znaš, ono, kao ne vidiš kao gredu u tvom oku, vidiš kao bratu trun. Reko, rođače, reko, ja ne znam, vrat, ili sam ja budala. Ne znam već. Jevi ga. Ili to ne pije vodu. Pa, profo, pustiš tako Kenja, ti znaš kako ti osjećaš i kako te, šta ti možeš u stvari. Naravno. Tako da dobro, u noću kad voziš treba da imaš bar neku, ako ti slučajno to ne treba da imaš nešto što ti bliže. Ne, ima, bro, vidiš da sam, vidiš da sam sa svih strana ove prsluke, ludilo. Znaš, to čisto radi zbog tebe, a ova zajebancija to je nešto drugo. Da, budala, vozi kamerom. A ništa, znaš šta, Vučko sad kada stignu ovi leteći automobili i ovi na struju, pisat ću da mi pokloni jednu. Viš imam, sad te briga. Staviš ovo tah i jebi ga i baš te briga. Pisao ja Koreancima, a ne znam da ste gledali. Koreanci poklonili 4 automobila na struju i one baze za punjanje ispred RTS-a, montirali. RTS-u poklonili 4 nova automobila i 4 punjača. Znači to? Para na paru. I ja im poslao dopis, rekao... Šta kažeš, para na paru? Jeste. A to ti uvijek bilo, tako kažu, profesor, to ti je... Nepisano neko pravilo, kažu para na paru, ide vaška na vašku. Vaška na vašku. Jebe ga, sine, šta ćeš, tako ti je to, šta radiš? Neko može, neko ne može. Ali što ti kažeš to najgore kad te tvoj drka nešto, onda te to najviše boli. Jeste, bro. Kad te jebe neka budala sa strane, komu jebe mate. Baš tako. Ali kad te tvoj drka sine, onda je to zajedno. A znaš te još isto? Jebe ga, šta ćeš? Šta je isto s me, Jurija? Bio sam na sajmu Nautike. Dobro što. Onda sam kućnica Nena. Ne znam kako ne znam. To. Gledaj mi. Sila, momčina, da se, gledaj. Go, sine, vetar duva, a on se čeliči. Ovdje i gore. Ogrlicu što ima. A ovdje, da. Neno, pa kako ti si? Evo. Šta se dešava, kakva si točka? U zemlju sam ove nedelje. Aaaa. E pa dobro, dobro. Dobro. Odemo ujutru 5:10. Aj, joj. To je rano. To je rano. To je Žilićkina majka, tako? Kako? Od one Žilićke male majka. Ili nije? Jeste. Pa, da sam to male, da.
Pa čer, malo da udala, da, da. Udala, bio sam na sajmu hortikulture, imali smo štand i bar sam išao, u isto vreme bile Nautika. Čoveče, najjeftiniji onaj čamac glister, 140.000 polovan, a jahtica, lepa jahta, bro, 300.000 eura. Ali nije bilo onih, znaš, onih od po milioni. Sve to lopovi. To sam ja rekao. Jebi ga! Ali pazi, šta će ti jahta, ajde. Da, to se proseravaju. Da. To je proseravanje, sin. Ima moj gazda, isto ima jahta. Eto. Čamac, ono veći je, sino debelo, kad ga zakačiš, treba da ga vučeš. A pitao je ovog lika, rekao, ta od 300.000, ili može s njom, rekao, do Crnog mora, kaže, može. Kako misliš da li može do Crnog mora? Pa ono Dunava. Preko Dunava, pa. A može, kako ne može, jebota, znaš šta je 300.000, kako ne može, ćemo torčina sve. Gde se nam sad piči? A možda ide, pa kako ne može ide sa tim. Znaš kako, more, pizdarija, i pazi, mora, šta mu je to glupost? Dva brata, da, dva brata ima. I dva brata i otac prave jahte, Crnogorci, u Budvi. Ima jednog, onaj dole radi neki kurtan, isto gledam kod moje firme, ovamo dole, znaš gde? U naspram autokomerca, kad kreneš ka aerodrom, pa s desne strane isto. Ima neki ti budaleština čamaca, kako ćeš. Pazi, čim ih ima, znači, kupuje se. Ovo se to tačno. Idem da mi se ne zatvori maks. Vidimo se. Eto, malo s komšijama porazgovara smo. To su te teme o kojima sam isto hteo da porazgovaram sa vama. I sad znate kad je počela frka u našoj zemlji? Kada su roditelji poljoprivrednici, seljaci odlučili da prodaju kravu ili bika, ovcu, jagnje, da bi školovali konja. E, tada je to počelo. Konja ili kobilu, a to se zna sine ili ćerku koje pošalju u inostranstvo ili u neki veći grad i onda im plaćaju školarinu, fakultete, a većina njih nikada to ni ne završi. Malo se šalimo, znači, seljak proda kravu da bi školovao konja. E, sada ćete da vidite i noću kako je najlepše doći do udruženja, znači, ovo je ulica Delovi. Ova ulica Delovi ide sve do škole osnovne. Ovo je desno, Brestovačka, od škole bi došla prva levo. Prvi je privatni vrtić. Blizu škole. Napravili su parking ljudi. E sad, možete da dođete od pravca Rušnja, od ozdo. Ovo je ta velika rastupnica, vidite, znači od ozdo možete da dođete iz Rušnja. Ako dolazite iz pravca grada, dolazite od ozgo. I na ovoj rastupnici idete levo. To
to ću da vam pokazam kad se budem vraćao. E, sada da vidite ko priča. Znači, za one koji ne znaju, ja sam Branko Jokić, po zanimanju profesor jugoslovenske književnosti srpsko-hrvatskog jezika. Ali zbog bolesti mišićne distrofije u prevremenoj invalidskoj penziji. Unazad 14 godina sam predsednik udruženja osoba sa invaliditetom Feniks, čije sedište ovde u naselju Resnik, opština Rakovica, grad Beograd, Srbija, Evropa. Sa desne strane groblja tu počivaju pokojni babi i deda, nekim Bog dušu prosti. Ljudi, da li ste čuli, valjda je juče preminuo Veljko Bulejić, naš poznati režiser. Njegovo delo je Bitka na Neretvi. A malo ljudi to zna da je plakat za film Bitka na Neretvi radio sam Picasso. I da je u filmi Bitka na Neretvi glumio Richard Barton. Lorenz Olivier i mnogi drugi poznati glumci. I onaj Will Greener. I mogu vam reći da je Bitka na Neretvi filmčina u odnosu na ovaj film Radoša Bajića Heroji Kavijarda ili serije Vazdušni most, čak i ona partizanska eskadrila 100 puta bolja od svih ovih novih serija i filmova gde žele da veličaju četnike. E, jedino što je dobro ova Vreme zla, to je urađeno tako fino, kako treba. A ovo drugo je odnosno na taj film Bitka na Neretvi, ljudi, boza. E da, da smo već kod toga, ne znam da li znate da naš gradonačelnik Šapić, koji je valjda još uvek gradonačelnik, želi da prikupi poene tako što loži ljude da će on da poruši kuću sveća i da navodno najvećeg srpskog zlotvora Josipa Broza vrati u Kumrovec, što je, ljudi, van svake pameti. Taj čovek veze nema sa istorijom i samo želi da se dodvori nekim budalama. Svaki normalan gradonačelnik, umesto da se trudi da izgradi što više, a to što izgradi da bude izgrađeno kako treba, on kao gradonačelnik želi da ruši. Ja bih ga samo podsjetio
kada je sahranjen Josip Broz, da su svi političari sveta, najpoznatiji, dolazili da se poklone i da mu ukažu počast, što se njemu nikada neće desiti da živi tri života. Umesto da se ponosi što je takav veličina, najveći političar 20. veka, Josip Broz sahranjen u Beogradu, on je frajer da mu ruši kuću cveće. Evo, okrećemo, da vidite. Evo, maksimum prilaz. E, kad se budem vraćao, ispričat ćemo vezano za prodavnice. Evo, vidite, ovdje ulazim bez problema. Ali sada ću da vam pokažem šta mi je problem. Evo, vidite, kad dođem ovdje, da bih otvorio frižider. Thank you.